Dobar dan. Dobar dan i od mene. Mene vi dobro znate sa mog YouTube kanala, ja sam Milica Mihajlović, a želim da vam predstavim i moju prijateljicu Jelenu Dimitrijević. Pretpostavljam da su je mnogi od vas već imali prilike da vide na Happy televiziji u jutarnjem programu i u emisiji Glamour. I Jeca i ja imamo za vas novosti. Jeca, hoćeš ti da kažeš o čemu se radi? Prvo, hvala ti što si me ugostila. Ugostila me Milica na svoj YouTube kanal i meni je to nešto novo, ali prezanimljivo. E, baš mi je drago da si se odazvala pozivu i da ćemo nešto lepo da stvorimo zajedno, ali hajde ti ako želiš da. Da, evo ukratko ćemo, da ne bi čekali, što se kaže, na televiziji. Čim smo se srele Milica i ja, tu se naravno naše energije prepoznavaju i mi vidimo da jedna, drugo i tekako možemo da pomognemo po pitanju svega. Šta to znači? Jeste, želimo da vas zabavimo, da vas motivišemo, da vas nahranimo. Da vas nahranimo, da. Da vam damo ideje za vežbanje, za kuvanje, praktične savete kako da se brzo našminkate, kako kosu same da namestite, da ne morate da idete kod frizera i da plaćate silne novce. Kako da se sredite, da izgledate mršavije. To si mi obećala da ćemo to da odradimo, da imaš za mene neke savete, kako da instant delujem 10 kg mršavije. Da, i to ćete i videti. Ali sve u svemu napravit ćemo od Milice ono što ona zaslužuje, da bude jedna zaista lepa i doterana žena. Vidimo svi da je Milica zaista prelepa. A vi ćete imati priliku da upoznate Jelenu Dimitrijević, koju ste videli ozbiljnu u jednoj u jutarnjem programu, da vidite kakva je ona ličnost privatno, koliko je ona zanimljiva, koliko ona ima hobija, koja je to energija. Sramotan. I hoćemo li da im kažemo da mogu da nas zaprate na društvenim mrežama. Gde će to imati prilike oni da prate tu transformaciju, naš projekat? Bravo, Milica. To je najvažnije, zato što se mi trudimo zaista i ja mislim da sam ja rođena kao i Milica, zato smo se prepoznali, da pomognemo ljudima. I ne samo ženama, možda će nas pratiti i neki muškarci koji će vežbati sa nama, jel? Interesantno. Mi smo poslate na ovaj svet da pomognemo. Ja ću Milici da pomognem. Da se zabavimo, da se motivišemo, da napravimo neke lepe stvari u svojim životima. I ovako, znači, gde ćete imati priliku da pratite sve to što mi objavljujemo i šta mi sve budemo radile zajedno? Na Instagramu. Instagram, donja crta Jelena, donja crta Dimitrijević. I Mica, donja crta Mihajlović. Milica, udade se. Udade se, jako. Ona uzela moje prezime, nema veze. Ne, htela sam da kažem Dilparić. To mi je devojačko. A to je devojačko, dobro. Povukao mi to tvoje Dimitrijević. Mužu, izvini. Znači, donja crta Jelena, donja crta Dimitrijević na Instagramu i Mica, donja crta Mihajlović na Instagramu. Na YouTube-u Jelena Dimitrijević kanal i Milica Mihajlović kanal. Također nas možete pronaći i na Facebooku, bit će i tamo objava. Tako. Na stranici recepti Milica Mihajlović i na stranici Jelena Dimitrijević. Vrlo je sve jednostavno. Život je jednostavan i mi ćemo to da vam pokažemo. Verujte nam. Ja sam se Milice preznojila, ja imam tremu od ovog YouTube-a, šta je ovo? Čemu da imaš tremu? Mene kad gledaju na televiziji, ja nemam tremu, šta je ovo? Zato što ti je novo, ali... Gde su ljudi? Gde su? A ti si navikla da se ljudi javljaju uživo. Može li neki live da napravim? Jel može, daj molim to me live na Instagramu. Olakšaj mi ovo, šalim se. Ruća, dobro. Tremu sam, dobro. Šalim se. E, tako da očekujte neočekivano u narednim danima. Jer smej se, smej, uvek se smej, najviše volim osmeh tvoj, ljubavi moja, živote moj. Najlepša si kad se smeješ, osmehom i tužu greješ. Tako je, tako je. Hvala vam na pažnji, hvala vam veliko na pažnji. Ja sam Jelena Dimitrijević. Milica Mihajlović. Odlična, Milica je zaista odlična i može da bude uspešan novinar i voditelj. Zdravo, kako se kaže na YouTube-u? Ćao, šta kažem tu? Ne, ono, doviđenja, hvala što ste pratili. Vrlo brzo u nekom novom videu. Vidimo se vrlo brzo u nekom novom videu.